koja grme kapice. Slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Mesto kog se treba kloniti. Ako je dosadan, sumoran dan. Možda će nam ovo stablo koje grmi reći gde je dolina žaba. Ili će mokro pasti. A to bi bila loša vest. Rola! Našao sam ga! Jesi li dobro? Zašto nisi odgovorio kad... Kako je ovo mesto? Ne znam. O, sva sam se naježila. Sigurno mnogo žabčića nije stiglo do Vilinskog kruga. Strašno. Ovo je mesto kog se treba kloniti. Kapice! Moraš da razgovaraš sa stablom koje grmi. Brzo popričajte da idemo odavde. Pite ga, hoće li pasti mokro? Naravno da će mokro pasti. Eto, rekao sam vam. Čekajte, čuo sam. A ne bi trebalo da čujem. Zdravo svima. Ministre, divno, otkud ti ovde? Pa, obilazim prijatelje. Ministre, to se ovde dogodilo, zar ne? Tolikima od nas. Tamo smo videli svetla Vilinskog kruga. Svetla su bila sve manja i manja. Manja. Trčali smo brzo koliko smo mogli, a onda se sve zamračilo. Kad sam se probudio, video sam samo muhare. Prošla je cela sezona. Pomislio sam da sam i ja bio muhara. Povremeno dođem ovde da pevam prijateljima. Ali tamo ne idem. Nikako. Kriva kaže da je to mesto kog se treba kloniti. Dobro ime. Idi razgovaraj sa stablom, kapice. Mislim da postaje mrzovoljno. Jedva ga čujem. Kaže da je skoro došlo vreme. Šta to znači? Staro je, neće još dugo izdržati. Kaže da idemo napred. Staza će biti tamo kuda mogu da idu samo jahači vetra. Da idemo napred? Kuda? O ne, treba da zaobiđemo. Ja mislim. A, ma hajte, trebaće nam 100 godina. Ne može nam ništa ovo mesto. Možda bi trebalo da idemo okolo. Evo, hvataj! Treba li ti pomoć? Nisam toliko težak. Treba da pođeš sa nama u dolinu žaba. Da, to bi bilo divno! Ne, hvala. Ostaću ovde neko vreme. Dobro, žabče patrolo, idemo okolo. Odskakućimo. Doviđenja, ministre. Zdravo, vragolina. Vidjet ćemo se. Zdravo, blistalina. Zdravo, ministrele. Čekaj da pogodim. Sviđaš mu se.
Trčali smo i trčali strašnu trku, ali krug se zatvori, napravi zbrku. Svi postaše pečurke i tu će sad biti, zauvek će ostati na mestu kog se treba kloniti. Znamo ko je grli, dade nam trak, i sad nam je svaki korak drag. Filijski krug bit će naš spas, on sad negde čeka na nas. Nešto nije u redu. Trebalo bi da idemo napred, zar ne? Da. Stazom kojom mogu da idu samo jahači vetra. Pa, samo jahači vetra i mogu ovo da pređu. A? Gde je staza? O, znovu šopčići. To je žabac. Eno ga, pogledajte. Šta radi tamo? Šapče, šta radite tamo? Tražim žablje crteže koje su drevni ostavili na stenju. Jeste li ih našli? A, još uvek nisam. Šta? Žabčevo uže, pući će, on će pasti. Žabče, pašćete! Žabče, hvatajte! Ne vredi. Ne vredi. Suviše je teža. Žabče! Ovo, žabčići! Možete li da se popnete? Ne bih baš rekao. Morat ćete da zovete nekog da me pogura. Minstrel, on može da pomogne. Idem po njega. Ne, najjači su mi potrebni ovde, neko od mlađih. Idem ja, bit ću brz, vidjet ćeš. Gde je kapica? Da dovede Minstrela. Toliko daleko, sam. Svi moramo da rizikujemo. Mi ne razgovaramo sa stablima koja grme. Ako se kapici nešto desi, svi ćemo biti u nevolji. Žao mi je, nisam razmišljao. Pođi ti sa njim. Znala sam da će smisliti nešto da bude sa Minstrelom. Sve u svemu, mislim da nam ovo nije jedan od boljih dana. Kapice! Kapice! Ovamo! Neću da idem tamo. Ne ide se ni meni. Ali ja ću biti brži. Mnogo brži. Boješ li se? Ja? Ne. Niko nam ništa ne može. To je samo slabo lupkanje. Da. Šta je to bilo? Brzo, sakri se. Ja ništa ne vidim. Moramo da prestanemo sami sebe da plašimo. Hajde! Ja ne volim da budem uplašen. Svi se nečega bojimo. Ja strepim da nećemo naći vilinski krug na vreme i to mojom krivicom. Tvojom krivicom? Recimo da pogrešno razumem reči stabla koje grmi i uputim nas u pogrešnom pravcu. I mi bismo se pretvorili u muhare. Kao oni. Kapice. Slušaj me.
daješ sve od sebe. To je sve što možeš da učiniš. Sve što bilo ko može da učini. Stvarno? Mi se veoma ponosimo tobom, bez obzira hoćemo li naći vilinski krug. Stvarno? Stvarno. A, nije dovoljno jako. Treba da ga vežemo za drvo. Nije dovoljno dugačko. Dobro, treba nam još lijane. Ti i Vragolina sa žabcem. Brzim skokom, žabčići. Bilo bi lepo sesti. Nije dovoljno suvo. Žablji crteži, konačno! Rekla si da se svako nečega plaši. Jesam li? Dobro. U šumi vrebaju brojne opasnosti. Plašim se da neko od vas može da nastrada i da nećemo svi stići do doline žaba. Zato nam uvek pričaš da budemo oprezni. Smešno, zar ne? Plašiti se stvari koje se možda i neće dogoditi. Ne, to je lepo. Znaš šta? Mislim da treba da pođemo ovuda. Ali Minstrel je... Šš! Mislim da nas neko prati. Ko to? Bolje da to ne saznamo. Kidaj! Dobro sam. Fantastično! Šta je to? Hram krastača. Ovaj crtež pokazuje da je blizu močvare. Je li to dobro? Veoma dobro. Sad znam gde da tražim. Divno. Sad ćemo ga još iz močvare izvlačiti. Čuo sam te. Bolje bi bilo da Minstrel brzo stigne. Ko ste vi? Šta hoćete? Ono što mi želimo je... Ako vi znate odgovor? Mi imamo pitanje. Mi tražimo našeg prijatelja. Minstrela! Minstrela? Mi ga znamo kao... Ono koji pesme peva. I često dolazi u posetu. Da, to je on. Možete li da nam pomognete? Ja sam Kapica, a ovo je moja sestra Blistalina. A mi smo Džubal i Džeremaja, a... Ovo je nas dom! Mi smo braća. Vi živite ovde. Veliko je zadovoljstvo. Biti u sumornoj tami. Savršeno mesto za život. Minstrel je kod stabla koje grmi. Tamo mi idemo. Stablo koje grmi. Pogodili su blještavi prasci. Propasni uluji. Ne. Moramo da ga upozorimo. Hoćete? Da mi znamo put. Pratite nas. Nemamo više lijane. Držite se. A za šta da se držim? Ovde je gotovo. Leva preko desne i desna preko leve. I ovde je gotovo. Evo, ovde je gotovo. Beži ovaj kraj za drvo. Žapčići! Pomoć! On pada! Kuci! O ne! Kuci! Kuci! Ne možemo! Moramo! Korak nazad! Kuci! Korak nazad! Kuci!
Pomozi nam! Bucite! Wow! Šta se dogodilo? Drvo! Mudrijaš je sigurno vezao za drvo! Žabče, jeste li dobro? A, još sam tu! Iznenađujuće. Hoćeš da kažeš da je moj brat spasao žabca? Priči, neće biti kraja. Eno ga! Minstrele, beži od stabla! Blistalina! Minstrele! Blistalina, znao sam da ćeš doći da me vidiš. Beži od drveta! Šta? Odakle da bežim? Beži od drveta! Opasnost. Još jedan blještavi prasak. Minstrele! Blistalina, šta si htjela da mi kažeš? Blistalina je htjela? Da te upozori na opasnost. Bezi od stabla! Dobro, ako insistirate, sklonit ću se od stabla. Pa sklonio si se. Pazi, stvarno. Zamisli samo, i toliki put si prevalila da me spaseš. O, lepa i mila žabice. Tvoj sam na zapoved. O, srce parajuće. Slušaj, žabac je u nevolji. Moraš da pođeš sa nama. Žabac? Naravno, kuda? Kroz mesto kog se treba kloniti. Onuda? Ne, ne, ne mogu. Moramo. Nemamo mnogo vremena. I ja sam se plašio, ali Blistalina mi je pomogla da pobedim strah. I ona? Lepa i mila zabita. Je to zapovedila? Posle tebe. Ima li ih na vidiku? Ne. Žabac ovako može i starost da dočeka. Uspeo sam. Hoćete li poći sa nama? Potrebna nam je sva pomoć. Nije moguće. Mi... Nikad nismo napustili. Nikad. Ne smemo da napustamo dom. Mislim da se oni plaše da budu ovde koliko se mi plašimo da budemo unutra. Vrlo si pametno postupio maločas, mudrijašu. Nisam imao kada razmišljam, bio sam spontan. Stvarno? Onda bi trebalo češće da ne razmišljaš. Žabice, kuktavko! E, to su oni! Vratili su se! I Minstrele sa njima! Žabče, evo ih! Brzo ćemo vas izvući! A taman sam bio na putu da zavolim ovo mesto. Zdravo, žabče! Ne možete da se klonite nevolje. Upotrebi svoje mišiće, Minstrele! To je jedino što kod tebe valja. Svi uhvatite lijanu! Na posao! Možda bi trebalo da ga ostavimo dole dok malo ne oslabi. Ti si zaslužio da brojiš. 1, 2, 3, buci! Ovo će trajati 100 godina. Naši prijatelji... Da.
Na sigurnom ste! O, lepo je ponovo osjetiti čvrsto tlo. Hvala vam, žabčići. Hvala svima. Ja sam vaš dužnik. Pogledajte, stablo koje grbi. Bežite! Pazite! Žabčići, žabčići! Gde ste? Evo nas ovamo! I ja. Mi smo... Dobro. Gde je Huktavko? Dakle, ovo je bilo uzbudljivo. Dobro je, svi smo tu. O, sto mu gromova. Svi ste dobro. Ho, ho. Pogledajte! Sad možemo da pređemo preko. Staza će biti tamo kuda samo jahači vetra mogu da idu. Stablo koje grmi je znalo. Htelo je da nam pomogne. Minstrele, ako hoćeš s nama, dobrodošao si. Hvala, ali idem da pomognem Džubalu i Džeremaji. Ono stablo koje grmi je načinilo veliku štetu. I izgradit ćemo. Novi dom. Na mračnom mestu. Hvala vam još jednom, žabčići. Srećan put. Žabčija patrolo, brzim skokom. Ej, mokro je prestalo da pada, to je nešto. Da, stablo koje grmi nam je pomoglo i to je nešto. A Mudriješ je spasao žabca. A Minstrel se raznežio zbog blistaline. I žabac je našao žablje crteže. I našli smo dva nova prijatelja. A ja se više ne plašim. Pa i nije bio toliko loš dan. Interpretirali Dušica Sinovat, Mina Lazarević, Marko Marković i Bojana Lazarov. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju Prizor.